Veliki pozdrav ljudi i dobrodošao u novi video. Danas pričamo o tome da li se ikako može zaraditi od anime YouTube-a. Što se tiče YouTube pregleda, i sami znate i mnogi su pričali da jednostavno toga ne možete zaraditi puno. Primera radi, da imate moj kanal i da kačite svaki drugi dan klipove, vi biste zaradili od 70 do 100 dolara mesečno. Ja trenutno uzimam nekih 20-30 dolara jer nisam ni aktivan, streamam na drugoj platformi, a kačim video jednom u 7 dana. Tako da, ako nekad dođete do mojih brojki i jednostavno želite probati ovaj šablon, možete imate neki džeparac koji nije nešto wow u svetu odraslih, ali ako imate 13, 14, 15, 16 godina, dobro vam dođe čisto da ga imate. Glavna caka vam je ta da jednostavno, ako počinjete sa YouTube-om isključivo radi zarade, nikada nećete zaraditi ni dinar. Dok sa druge strane, ako vam ipak ta zarada nije primaran cilj, verujte mi na reč, vremenom će sama doći. Uvijek se pojavi neka platforma, stranica, šta god, koja će nekako isplatiti vaš rad na YouTube-u. Recimo, imate Library, on je davao te neki svoj coin koji je zapravo kriptovaluta i tu ste mogli da dobijete neku solidnu cifru za početak ako ste zainteresovani za tradovanje ili jednostavno ste mogli da nekako štekate taj coin ili da ga pretvarate u nešto drugo pa da nekako vremenom profitirate. U suštini, dobijate nešto za džabe, samim tim što ste snimali za YouTube i to vremenom može da bude solidna cifra. Naravno, ne možete vi svaki mjesec zaraditi neke bog zna kakve pare, ali možete da uzmete definitivno više nego na YouTube-u. Mislim, razumeli ste foru, s vremena na vreme se pojave tako neke platforme koje jednostavno žele da isplate vaš rad na YouTube-u. Trenutno najveća, to je platforma koja će vam najviše dati, jeste Trovo, koja nije toliko slična YouTube-u, u suštini streaming je platforma i vi jednostavno treba da igrate igrice da biste zaradili. Doduše, ne treba vam toliko velika pobojka, tako da svaki YouTuber može da se ostvari na Trovu kao streamer, a plate su vam trenutno od 800 dolara do 6000 dolara. Što se tiče Trova i mene, moje zarada je na kontu 3 meseca nešto više od 2000 dolara, ne računajući takse, ali svejedno, ostaće mi 2000 i nešto dolara čisto. Tako da, u suštini, to su mnogo veće pare nego na YouTube-u, a na YouTube-u sam 3 godine. Tako da, svako ko želi da pokuša da zaradi na internetu, preporučujem Trovo, pogotovo što će od januara ubaciti te neke mini pakete, gde jednostavno vi, iako se trudite, iskupite neke sate, ali opet ne uđete u taj paket, dobit ćete te neke, kao kažem, bonuse u vidu 100 dolara, 200, zavisi od toga koliko oni taj mesec odvoje za vas koji se kao trudite, ali ipak ne uspete da upadnete. Mislim da ste i sami razumeli. Ako vas ljudi zapamte kao anime youtubera, tu nastaje problem, jer čim izađu iz vašeg klipa, neće znati ni kako se vi zovete. Dok sa druge strane, ako vas zapamte kao lika, vi tu publiku možete nekako da prebacujete gde želite, jer će vas uvek pratiti zbog onoga što vi jeste. Moram da se izvinim svima zbog toga što neću biti toliko aktivan na YouTube-u baš zbog tog pomenutog Trova, jer to je prilika koja se ne sme propustiti i jednostavno nadam se da me razumete. Također, želim svima se zahvalim koji me prate najmanje 2 do 3 godine isključivo zbog toga što sam ja bajko, a ne anime YouTuber. Nemate pojma koliko mi to zapravo znači. To je u principu bilo to što tiče ovog videa, možete me zapratiti na Trovu, imat ćete pinovano dole u komentarima, tamo sam gotovo svaki dan. Tako da, želim vam ugodan ostatak dana, a mi se vidimo u nekom sljedećem videu. Do tada, veliki pozdrav! I'm right here by your side, here as close as I can be, but for now, I can promise you that's enough for me.